Prezdane velije, a ja moram da ličem. Ja bi stavio to ide jednako. Jer to je nekad pevalo isto sve. Jes, jes. Ja isto. Jer bilo nekad pevalo po tri? Nije. Ne može, ne može, ne može tri. E drugo su one kantalice. Kantalice. Ja, ono što pevaju po tri, po pet nije. Po pet moglo i šest, koliko god ima. A je bilo, mogu kantalice uz dvoje, pa sve uz dvoje, kantalice.